Neću Adama. Pobog. I nekog još koji je ono... Pitanje za... neću. Ne. Kako si ludi? Puno stvarčica, slatkiša, slaniša. Evo! U arane. Ostavi cigaru. Ali slobodno možeš da puši, neću tebe. Igračkice, pošto nemam više igračkice. Ajde, posteljinu. Pa šta hoćete jebati? Ja mogu i ovako da budem... Bade mantiju. Pitanje za Tamaris. Ustani, Tamaris. Ja sam znao da ćeš Tamaris da pitaš. Znam. Tamaris. Tamaris. Prvo, konstatacije ne. Mišljenje si mogao da kažeš u tri rečenice, ne. Nego, da dozvolio si da ti masa preusmeri nešto što je mnogo bitno na nešto što je nebitno. Kome bitno? Narodu. Očigledno vama. Narodu! Pitaj mene da ja postavim konkretno pitanje koje treba. E, onda Tamaris... Da, jebi ga sad, da mi ovo nisi rekao, da sam malo pametniji. A nema navođenja pitanja. Nema toga. Biće, biće, dobro, biće nominacija. Biće nominacija. A pametni ljudi znaju zbog čega je ovaj sastanak. A pametni ljudi bi onda pustili da bi ovo pričao, ali to je rekla. Pametna pitanja. Igra isto se svodi, sva pitanja zade, što ćemo zadovoljiti. Adam, Tamaris, znaš koliko zanima? Masu ljudi sada interesuje... Ja teo da nastavimo, Aleks, da malo narod razmišlja lepo, ali Zorica kaže... Masu ljudi sada u ovom trenutku zanima da li će Tamaris da se pomiri sa Adamom. Ali to je nebitno. I u prvom sam znao vrlo dobro šta radim. Kao i u ovom poslednjem. Mene nije to učilo vreme. Mene je učilo vreme. To vi možda mislite da učite, ali kura ćete naučite. Ili se rodiš kao Miljana Kulić i Ivan Marinković za ovo, ili bauljaš u... A što vi različite? Šta je zanimljivo i nije zanimljivo? Šta? Evo, čekaj. Marija, onda kad je trebala. Marija, Marija. Tu emocija. Marija, molim. Između Tamaris i Adama. Onda kad je trebala bude kuđena što je radila. Ko? Ona. Koja brona? Jer da nastavim sa Alek reći šta radite. Sad malo. Moja majka Jelka. Da, ali ću da napišem 10 pitanja do sledeće nedelje da odgovorim. Kad je radila loše stvari prije mjesec dana. Nije kako uživaju. Ta se je brani. Sada kad je... Niko, ja ne. Ne, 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 ne. Od prvog dana ja pričam. Od prvog dana. Nisi ti bila tu. Volim za drugare, da mi više ne raskidaju kad raskrinkamo na stole. Da sam bila, isto bi to rekao. Sad sam nešto majso. I tadi sam. A sada kad je čista ko sunce. Nije čista, sad je najgora. A šta uradila? Sad je najgora. Šta uradila? A je kada mi sad jedno pravo mišljenje o njoj, mili? Pa koga jedno šta je problem? Koga jedno šta je problem? Ama što je lagala? Ne voli ga! Što je lagala, Kremićo? Ma što nije rekla da ga ne voli tada? Sada ne laži. Ma što nije rekla tada? Ne, ne. A kad si izjebala, onda ne voli. Ivane, od početka imaš što se mišljenje. Vidi Boga ti! Od kada si biti takav? Daj, malo pre ti kažem da sam isto glup. Ma ti si zažem čarče iz kola seka. Zato što ti je bitno da ja sad ispadem nešto, a ti malo da sakriješ svoju priču. Koju moju priču? Ja nemam priču. Pa u celoj ovoj. Ja nemam priču. Ivane, ja nemam priču. Olako, imat će vremena. Ja nemam priču. Ovo će biti tema, bit će druže, ja još malo pa kuću. Zone, isto lagala. Ja za februara potpisao ugovor. Prošlo se rodi, isto lagala. Ajde, pa jeste. To su usta od tvoje sadašnje devojke. Ti kaš, Ivane, nisu. Veruj mi, brat. Ma ne, jesu, ja znam ta usta. Te u pičkoma. Pitanje za... Ajde. Realiti prekinuli. Emocije, da li ću biti sa nekim ili neću biti i ne možete mi ništa. Sad sam čista kao sunce jer sam rekla kako stoje stvari. Čista, to vas i boli. Okej, hvala. Čista, a vi samo nastavite. Meni je ovo prija, volim pažnju. Ti si uradila jedno djelo, ali si iskrena. Iskrena. Ne kažem da sam uradila nešto pohvalno, ali je iskreno. Alo, sada si radila, nisu te napadali. Jer oni žele da ti budeš dobra djela. E, da se vratimo na temu. A koga je lagala? To ti nisi. A koga je lagala? Svog dečka. Tebe ne sigurno. E, vidiš, ja mislim da nije lagala. Košti sa teboli kura. Ja mislim da je ona vremenom... Pa koja to... Pa onda... Čekaj, ako ga je lagala, onda ga je koristila za lovu. Ja, koju lovu? Koju lovu? Da, bravo, jesam. Za lovu? Ona pričala kako ovde ništa nije zaradila, da je ostatak para dala mami. Koju lovu? Pa lovu. Koju? Sve sam mu pare uzela, ja da... Šta je radila s njim?
Za popularnost, da uzme fanove. Ne znam što. Vi sami dajte odgovore na pitanje. Znači, ona je bila u zadruzi. Znači, djevojka je u zadnje vrijeme izgubila za detstvo. Ivane, ti si druži u takvim teorijama. Ovo nije normalno. Evo, pitanje za Ivana. Jesi voleći Sam Crnjanović? Ne. Evo, moment. A, ne, pa, ne, ne, jesu, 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 jesu. Što nisam njom? Bio sam s njom. Koristio si je, koristio si je, koristio si se. Nemo šta ti pričaš, nemo ni ga više. Bio sam sa Sarom Trajanović nakon realitija. Doveo je u svoj stan, živjela sa mnom mjesec dana van realitija. Kad sam video kako je, lepo sam se zahvalio na dosadašnjem zabavljanju i raskinuli kao normalni ljudi. Ja te pitan, ima li pravda da se... Hoćeš neki no... A, hoćeš odmor! Ne, oni mene oće na silu, budi zdeo! Ne možete meni ništa, ljudi. Šta me pitaš ono? Pitan te, pitan te. Ako je lagala Dejana 10 mjeseci... A ne 10, ne lagalo! Ja ti kažem, kad je ušla ovde... Ola, ja sam... A, lagala si, dobro. Ja sam znači ovako rekao, 10... Otiš na kafirno reći, Dejane, ne volim te. Kažeš ti, ti sam govorio, ne volim te. Ali meni to nije rekla nikad. Meni pričala bajke. Dobila onu knjižicu, deki Ivo. Ne, ti si pamete, čim je dala slike. Ja sam izgleda najpametniji kad pijem. Ne, čim je dala slike, se dobro znaš da to nije tako. Snike se, gospodine Ivane. Dobro da to nije tako. Nisi me slušao, zato sam digao Marka Miću. Tada ne, pusti Marka, jebote Marko. Da se branio. Ja sam je tada napravo refino. Izađi, ne da ga ne voliš više. Tada je to bilo septembar. Oni bi da stvarno razmišljam njihovim mozgom. Sad kad je iskrena i rekla, više ne volim, idem. E sad je ona kao kurva, sad je loša djevojka. Ne, to je Aleks. Ko je to rekao? I nemaš pravo odgovornikom ništa. Ti odgovaraš za ono što radiš loše. Da, nije morala potreći što su radila, ali si iskreno. Još nešto bih dodala, pošto... Ivane, samo malo, pošto polemišete apsolutno... Ovdje ne smiješ da raskineš, mora da budeš neki, jer tvoj drug smatra da treba da budeš. Ma druže, popuši mi kurac. Samo malo, pošto polemišete cijelo večer o tome... Kažem opet i ponovit ću, niko meni neće odrediti sa kim ću biti, ja ću imati emocije prema kome ja želim, neću biti na silu ni sa kim. Mislim da je ispravnije to što sam ustala i rekla da su mi se ugasile emocije, da ga prosto više ne volim. Stani pa Čavro, čekaj. Čekaj pa Čavro, jebote, pa ne usugasiš. Ti je toliko... To je kao kad ja sad ne zaljubim Čavro. Ja ne znam šta to. Okej, što je to? Čavro, Čavro, pošušnjaro. Najveće pa Čavro, pošušnjaro. Ti si pošušnjara. Ti si fuksa. Ti, da si ispravna, rekla bi još prošle sezone. Dečko. Ja i ti pravimo priču, ajde da kažemo narodu, da pravimo da li on ugovorno. Ne, to nije bilo tako, ali nemam nego si ga lagala, varala, zavaravala i sad, kad si se, kad si pokazala pravo lice, pravo lice tvoje, pa što je problem, jeste želi da vidite moje pravo lice? Je pokazao tvoje lice. To sam ja. Zato će pobediti. Pokazao je šta je Aleks Bujanovac! Tako je! Aleks Bujanovac! A, Siniša! Pazi tako! Marija je pretrpala nasilje u porodici od strane Siniše! Neću da ćuti! Pretrpala nasilje u porodici od strane Siniše! Pa te klepio! Neću da ćuti! Pa te klepio u glavu i onda zato se da ne znaš šta priča! Ja te razumem, imaš pravo me! Tu kao te muž! Tu kao te muž! Tu kao te muž! Imaš pravo me! Razumem te! Ivane, postavlja pitanje. Nije porodični sastanak. Ajde. Sad da kažem sebi da pita Marija. Ja sam zajedno istražava. Ja smo mi bravo. Oni će raspravljaju. Što ja glumim? Evo ga Mića. Pa što ovo? Pa ne znam što... Hoćete da prebacim pitanje na drugog, nećete ovome. Zorica me spušta. Pa evo, pitam tako. A drugo, Filip je rekao na početku, kao ima ovde i drugih takmičara i stvarno postavio Labunskom, daj da postavimo zanimljiva pitanja. Ova tema će biti do ujutru, do jula. Evo, pitanje za Tamarisa, pre nego što je postavim pitanje.